I kad se molješe Bogu na jednom mestu pa presta, reče mu neki od učenika njegovih: Gospode, nauči nas moliti se Bogu kao što i Jovan nauči svoje učenike. A on im reče: Kad se molite Bogu, govorite: Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš potrebni daj nam danas i oprosti nam grehe naše, jer i mi opraštamo svakom dužniku svom. I ne navedi nas u napast, nego nas izbavi od zla. I reče im: Koji od vas ima prijatelja i otide mu u ponoći i reče mu: Prijatelju, daj mi 3 hleba uzajam, jer mi dođe prijatelj s puta i nemam mu šta postaviti. A on iznutra odgovarajući da reče: Ne uznemiravaj me, već su vrata zatvorena i deca su moja sa mnom u postelji i ne mogu ustati da ti dam. I kaže vam, ako i ne ustane da mu da zato što mu je prijatelj, ali za njegovo bezobrazno iskanje ustaće i daće mu koliko treba. I ja vama kažem, ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svaki koji ište, prima, i koji traži, nalazi, i koji kuca, otvara mu se. Koji je među vama otac u koga, ako sin zaište hleba, da mu da kamen, ili ako zaište ribe, da mu da mesto ribe zmiju, ili ako zaište jaje, da mu da skorpiju? Kad dakle vi, zli budući, umete dobre dare davati deci svoje, koliko će više Otac nebeski dati Duha Svetog onima koji ištu u njega? Niko ne meće zapaljene sveće na sakriveno mesto, niti pod sud, nego na svećnjak da vide svetlost koji ulaze. Sveća je telu oko. Ako dakle oko tvoje bude zdravo, sve će telo tvoje biti svetlo. Ako li oko tvoje bude kvarno, i telo je tvoje tamno. Gledaj dakle da videlo koje je u tebi ne bude tama. Jer ako je sve telo tvoje svetlo, da nema nikakvog uda tamnog, bit će svetlo kao kad te sveća obasjeva svetlošću.